vreme kada sam proučavala dokumentaciju pripremajući se za pisanje romana Onda je došla dobra vila, imala sam prilike da vidim kako se našoj deci kroz zanimljive priče poturaju lažne vrednosti kao prave, kako im se nude kroz zanimljive priče isprazni, pa čak i sektaški sadržaj. Pošto ja verujem da je decu potrebno vaspitavati od najranijih doba, pošto verujem da su deca u stanju i u najmanjem uzrastu da shvate razliku između onoga što je dobro i onoga što je loše, razliku između dobra i zla, da su u stanju da razumeju na šta imaju pravo da budu ponosni, a čega bi trebalo da se stide, pod uslovom da im se sve to jasno i precizno kaže, ja sam odlučila da počnem da pišem i knjige za decu. Napisala sam za početak 3 knjige koje su interesantne i uzbudljive kao bajke, ali koje su u isto vreme priče koje će dotaći nežne dečije duše i podstaći ih da postanu dobri ljudi. Godine svakoga dana sam na sajmu knjiga kao i prethodnik od 10 do 20 časova. Očekujem čitaoce svojih romana, ali ovoga puta očekujem i svoje mlade, svoje najmlađe čitaoce koji će, nadam se, jednoga dana postati i čitaoci mojih romana.